Právo uživot. Nektar. Právo pivo. Ovađe mlinar me zovu zato što sam ja mlinario pune godina. Ovi današnji, ovi mlinovi nisu ni blizu ko oni prije, jer su oni prije bili stariji od ovi današnji, ovi novi. Ovaj mlin, on ima sigurno jednu preko 100 godina, imao kad se moj stari još bavio se ovim, on isto mlinario, a on kaže kad je bio mali da ovaj mlin tada imao 80 godina. Ja imam sad 58, znači ja sam stariji od oca i mlina, može biti 50 godina. Ne znam ja sad to, nije više bitno, ali svaki je mlin imao svoj naziv. Recimo, ovo je bio Kujkanovića, ona je bio gori Režića. Onda je gori opet gori bio jedan stari mlin, jedan bio deki mlin, jedan bio jedan mali i jedan veliki i on se tako zvali po tim imenima. Oni su bili, imaš vam gori još, ima dva pod oblom, gori još jedan i dva i još jedan pod oblom i još dva pod oblom. Nije tako je tamo bilo čudo, zato što je bilo ovdje tada je dobro voda teklo, pa se onda mogu pokući onaj žrvanj. A vidiš ovaj žrvanj, kaj su mu, kaj su mu, još ovako volim malo cirku isti. Da kažem, ja sam ovaj žrvanj prvi napravio u selu, ugradio ja se onaj čip u ovaj žrvanj. On ide preko 140 na sat, pa da, ali nisam njima štio reći, znaš, ja sam čuto ono. On kad počne radi, ja kad okrenem 30. To žendara, to sam tako ide. Ide preko 200 na sat. Onda sam ja tad počeo puno mlit. I najbrže u selu sam ja mlinovi. U to su ovo bili praktički oni redovnički, oni ni mlinovi. I recimo, ako je neka familija, ako čovjek jaki, i još jedan čovjek ako je jaki, on, znači njih dvojice jaki, oni se buzmu. Naprave ovaj mlin i to recimo kako bude za njihovu familiju. A mogu i ovi drugi, jer to je bilo po redovima. Recimo jedan red, ja jedan dan, red, Gusnija, jedan dan, red, ali ti imaš i pol reda, recimo pol reda ti na večer, recimo, redije. I onda on ga drugog dođe, ujutro, on se redije, i onda ti preuzmeš popodne, onda tu ima tri reda, i uglavnom to sve nam bude u redu. Ja sam bio svjetski prvak u Mlinarenju. Nem došlo, oni zajednice, one opštine, i ona ga došlo, kaže, da ja najbrže mlijem kurze na svijetu. Znam da ti postaneš to ono kaj firma, ono, neće to, ja idem u te parzi to, neće ja to. Da kaže, voš, voš, i bom djetom, morao sam ja to. On se poslije čarla oda vozova i vagona, oni, to je bilo toga. Ja sam preko 15.000 vagona sam mlio. Ja rekao vagona, a nije vagona, nego oni kuruza. Ja svako volim cirku iz Boga. I onda sam ja onaj, tad izvozio to brašno, dolaze su iz Kine, iz Engleske, iz Švajcarske, one, dolaze su Nimce od mene pitati kako ja nisam kjubrin s njom gledio taj tip i ono. Ja mi još vidiš tako baca ono. I kako da ti kažem, to je prije bilo tako, recimo, znalo se, pričalo se da dijete, recimo čije, da ne mora govoriti, ti njega dovedeš vam, i ošneš ga samim štapom, moj gore što drži ovaj mlin, razumiješ ovo gore. I onda ga pošliješ sa tim štapom tri puta po glavi i onda on kao bolje progubujući. Ne znam, to su tako stari u ti ljudi pričali, ba i kada brete, bilo je to. Ojoj brete, ja šušno, ja mislio da je miš. Zna da je ovdje biti miševa ovi. Jo sam jedno prije i samlio. Ja sam njega slamljao, nisam ni znao. Onda kad bilo brašno, bilo čupov, bilo ona, mogu to je neću mu to. Brete, bila je svašta, Boga mi. I moj brete, doći jedan dan Đula da meni kaže, dite, poštam ti meni, samlio masirač. Čuj, rekao, masirač, nisam nikad, gdje ti nju, kada ko dite donesi, pa će ostaviti, pa će to skandir kako se dobiti. I bom reta, ja ću ostaviti po reda, nabače, ja skužim kako to mora. Ja sam nio masirača, nisam hvijet, mogu naniti nikad. I dan danas, masirač je što brošno,
one se izmrzi, grci tu najviše traže. Pino je to brašno, stvarno ono, kad ti njega mrineš ono, ma to mrči, mrči pravo ono. Ali ja sam ja sve vod korbuljica kad stavim, ima samljenje mi, znaš. Prvo samljenje korbuljica i napravim malu korbuljicu. A ona je ispucala, kaj one, ne vse peta, one što kopa, znaš ono, ma pino to je ukusno, a ovo današnje, ovo ništa nije, boga mi. Nije kiblem. A onda, da ti kvare, radio sam ja i noć. Ja po noć dođem umli, zove me mjesto Đulsa, ja i ona budemo ovdje malo sami. Nam pa ja, mi ona, oba dva je imali protezu, razumiješ, mi nju nam će ostavim u ne dvije čaše. Pa dobro, njakad mi zamijenem, ja njakad uzmem njeznu protezu, ali njakad moju. I onda ja kadem, rekao, znaš šta je Đulsa? Ja ću sad malo sad kuruza u svoju neku mutnjak, da znam što je moje, da se bajk ne menja, pa znaš ono, ja sam ako volim bajk čerku isti. Bilo je jaškovanja, bilo je svega ovdje. Gom ja na večer ovdje dođem. Ane, ja kucam tamo na mlin. Ja na ane tamo kad nevista nikakva došla. Kaže, bila ađe mi samljio ovo za djece, mora djece u školu ime, hajmo šta da jedu. Vidim ja ovdje, Anja, a zgodna bila mlada, ovako lipa, imala, imala noge, one tanke, kaj srne. Mislim, čupa bi nakon. I moj brete, ja prefatim onu mrežu, vreću ono da izvineš, stavim ja, uspijem ja onoga malo, tako ti ne više stani gledaj u ovo. I ona iza mene, joj za nje ona stane, ja malo prifat, ono vriću prifat, ne više to prifat, ma bila je od toga svega. Ma 6. jureva ja mislim da to bude, 6. ili 7. ne znam, tačno. Ne znam tačno koji dan to bide, ali onda dođu, recimo, cure na ovaj potok, one, peru one i haljine, a najče je bilo, jel tako je to od davnina bilo, da nju onaj prsak ošne od vode, ali je, znaš, da nju prsne uči i nju kad ono poprska i ona, to je znašlo kokam da će se ona onda budete. I da će biti sa finom familijom sigurno, ono, pa da. O, eto, zovem ću ja sad Đulsu isto, da vam i ona ispriča kako što ja ona upoznao, pa da. No joj, Đulsa je bila, brete. Ej, ove današnje omladne. I ovo ništa, moj sin. Diš, ove cuje danas to bezobrazno. Ne znaju nosa, otac, čitav dan samo tipkaju ovako na ono, a sa momcima se ljubakaju po cesti, to gluho bilo. U naše doba nije toga, o, mi smo bile poštene. Poštene, jesi Boga mi. Kad se sjetim, ne daj mi lagat, jer sam ja ono imala 16, uzela 17. 16 puno imala. Jale. I došla ja ovdje donla, valjčak šence da samiljem. A ađe si išao dole ispod mlina, uponje kakav ogranak, unaj točak, pa zakovolja. Ja se javim njemu da sam došla, veli on, haj ti istres šencu, sad ću samo da ovaj točak otkujem. Ja bome uniđem ovdje u mlin, nagnem se vamo iz onoga barčaka da istresem šencu, kad upade meni učkuju dimija u uvo šiplo od ovoga zrga. Ka šta hoće, baš u tom momentu, ađe onaj ogranak, otkinu onaj točak, se pođe, okreće i ovaj žrvanj ovako lapi meni učku i povuče, ha, spada se dimije. Ja zapomaga, u tom eto ađe, uniđe umlin bom, kako je ušao ima šta i vidjet, jel? Zaleti se on sleđa, veli sad će te pomoći, lapi on nekako onaj učku i za mene, povuci na tegni, povuci na tegni i... Pometelje, dogodne se rodio naš Smajo, eno ga kaj međer, mašallah, sviđa fat. Vriden, vriden. Ima mi ono pismo, kako smo se upoznali, aj i ti, hoćemo zapivati. A, jes, jes, haj, haj, haj.
Dođi malo do našega mlina, da menjemo i pravimo sina. Da menjemo i pravimo sina. Bilo je tu i svašta, breka, da ti nama kažem, bilo je oni prikaze. To se tad pojavilo masovno, da. Jednoć ja sjedim ovdje, svojete kad ono, ovo lapac, samo ovako ustane. Ja mislio špremljenski onaj brvo. Ovdje ovako leta, gore, dole, gore, dole, gore, dole, gore, dole. Dite, prepoćam se ja. A kad je počelo nješta kražljati gore sa plafona, nješta lupa, javuče, skiči, a nem dragi Bog, znamo šta je to. Ovdje se pričali stari ljudi da mogli si nagaziti, razumiješ? Kažu ima drkotnenje kakve staviti i onda ti totalno poludiš zbog ovoga dete. Ako staneš na ono, razumiješ? Mi smo jednom čovjeku rekli, haj pijeno, ako smo ideš otići na mezarliku 10 na večer, dobiš oni 100 šilingi bilo kad ono, ono iz onih stranstva oni bilo. I kada ovo smo idem. Mi se je čuo ga, ne smiješ, smideš, ne smiješ. Kada on hoće. A on rekao, dokaz, morao se odnijeti nož. Ti zabod nož kada je mezarluka, da mi onda, mi ćemo ti škole i nas zajedno, svi baš da znam gdje si ti bio. I on dita ode. I kako je on imao ovako dugačak kaput, a ne. I on je dita čučno. I uzme, nije bio mrak, je nije vidio. I on zabode onaj mantel. Nije vidio ona, noć bila, i on zabode ono, i on dita kad je krenuo usta, ono mu zapne, bome čovjek leti dvokuće dok nije poludio koliko se on bio prepao. Bilo ovo ti, svak mi je ovi strah. I moj brete, jednu noć ide onaj komšija Đulagi, onaj malo, hažemo Đulagi da onaj, i on stavio onaj, onaj veliki čašak na sebe. Ja nisam dita vidio to nama, jako sam otvorio vratom, kad je samo rekao bu, bu, bu. Dite, ja sam umro, ja sam se sasrp da izmineš. Malo što ja ovako, nešto me talo mu što ja ovako ovo kažem, pa dotim kamerama. Bilo bome prpa, baš ono prpa. Evo, ja sam da, još malo ću ovo završiti, pa moram ići klanjati akšep. Fina, fina meni je, baš sitno brašno, vidjeti ti, a tu ovako... Ma bako bi je, bogom bi, on je dobro. Evo ovdje ovako su ove cure dolazile na ovaj dol prsak. Jer nju kad poprešnje ono, i ona će biti kao vrijedna cura, fino će se udati, imat će momka. A sad samo još jedno ću rekao, poručio ovim mladima da se breta ne bave sa ovim. Jo, najviše kad vodim kuć, ona me grebe, ono sve brašno ošla iza leđa, ono po majice, ono šuška, nije ovo breta nikad posao, da vam pravo kažem. Nego, samo kao nemajte još to, mladima, ma bježite odavde za boga mlina. Ko je mlinario, nije dugo mlinario. He, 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 ja svako volim mojih cirku istijem.